Ako želite da bukvalno pročitate osobu sa kojom ste u vezi, ne samo na osnovu izgovorenih reči, već pre svega poznavanjem neverbalnih znakova koji vam mogu reći mnogo toga, pametno je da svoje vreme potrošite na gledanje sledećeg razgovora koji će voditi ja sa našim današnjim gostom Markom Burazorom. Kako sam to rekla, prvo ja, pa onda vi, šta sam time poručila? Ništa, da se već poznajemo. Dobro jutro, dobrodošli kod nas. Dobro jutro. Dakle, muško-ženske odnosi, to je ono što je naša današnja centralna tema, ali iz ugla sagledavanja neverbalne komunikacije, odnosno znakova koje šaljemo nesvesno, je li tako, gestikulacije i sve ono što dolazi do neke osobe, može da bude velika poruka. Šta vi kažete? Pa mi često, mi u suštini dosta stvari već intuitivno pripisujemo intuiciji, ono što vidimo neverbalno, a merimo rečima. Kada neko kaže rečima, on nama potvrdi ono što mi već znamo. Zašto se često insistira da se kaže volim te, da se iskažu emocije, iako smo mi videli, taj neko je pokazao sa primerom, sa onim trudom koji je učinio, ili ona, sa znakovima pažnje, ali opet nama je potrebno da čujemo i reči, iako mi to već znamo putem neverbalne komunikacije. Ajde da nam kažete koliko nam u toj vrlo važnoj oblasti za ljude, a to su muško-ženske odnosi, može pomoći poznavanje te neverbalne komunikacije. Šta je vaše iskustvo? Pa moje iskustvo, zadnjih godinu dana, na insistiranje polaznika na mojim seminarima i treninzima, napravili smo jedan program Govor telo o muško-ženskim odnosima, gde izučavamo neke stvari. Pre svega, moram da napomenem, to nije kako, da kažemo, se udvarati, nego kako pročitati neke znake u govoru tela i kako se pravilno ponašati generalno u životu, što sa prijateljima, što u emotivnim odnosima. I ono što je po meni najbitnije, da mi procenimo situacije i često se mi zavaravamo i gubimo vreme, iako nam je sve već očigledno. E, kad je već očigledno, hajde da nam kažete koji su to ljubavni znaci koje mi ne primećujemo, a koji se zapravo dešavaju. Koji su to putokazi koji nam govore da je neko zainteresovan za nas, a mi zapravo to ne vidimo. Ukoliko neko ne može da nađe vremena, ukoliko ima neke preče obaveze, ukoliko kaže čuvenu rečenicu ne vidim ni bliske ljude, tu nema nikakvog, da kažemo, osnova za dalje. Znači da se ne tešimo time da je slučajno izgubio telefon, da mu je pao, da je i tako dalje. Tako je, znači ukoliko navodi razloge zašto ne može, znači da nije dovoljno zainteresovan. I to je činjenica koju mi često ne sagledavamo na pravi način. Ukoliko osoba ne održava kontakt očima sa nama kad smo već na tom piću, upoznavanju, ukoliko teže da stavlja noge dalje od osobe, ka izlazu po mogućstvu, znači da previše nije zainteresovana za nas i da je jednostavno to nije dovoljno prijatno. Dobro, obično u svakodnevnim razgovorima mi gledamo jedni druge u oči. Da li to znači baš da u svakoj situaciji smo zainteresovani za neke ljude sa kojima smo u kontaktu? To znači da ih pre svega poštujemo i da smo ih zainteresovani da čujemo ono što je. Pričaju. Ali oči su samo jedan deo. Moramo da gledamo celu sliku od toga da li ima približavanja, da li ima letimičnog kontakta, da li osoba je okrenuta ka nama, da li gde sedi, da li sedi dijagonalno ili sedi preko puta, a ukoliko sedi preko puta, ona je ostavila dovoljno prostora, bilo muškarac ili žena, da ima barijeru ispred sebe, da jednostavno se oseti zaštićeno. Ili svuda, ili ukoliko je dama, ona teži da prekrsti ruke, da bude nedostupna, da pošalje tu sliku. Opet možemo da vidimo i zenice, ukoliko su raširenije, zavisno se naravno od svetla, ukoliko su skupljene, tu možemo da vidimo da li se nekom sviđamo ili se ne sviđamo. I postoje ti neki fini znakovi koji kad se poklope, a mi u principu znamo to, najbolji pokazatelj ukoliko primetimo da nas osoba gleda usne, je to veoma velika verovatnoća da može nešto među nama da bude. Dobro, a sad mi kažete koliko ova veština po vama može da se nauče, čim vi držite neka predavanja i neke radionice, dakle vi očekujete da neko može usvojiti ova neka vaša znanja i veštine i da ih može primeniti u svakodnevnom životu. Da,
samo što ja insistiram na tome da treba da bude osoba prirodna i da bude u skladu sa sobom, a ne da budemo, kako kažemo, isprogramirane, da imaju isprogramirane neke znake, jer to na kraju krajeva bude veštački i bude kontraproduktivno. Ali da proceni neku situaciju i shodno tome prilagodi svoje ponašanje, to uvijek može. Koliko se ova veština oslanja na intuiciju? Svi negde manje ili više pominjamo intuiciju i negde u nekim životnim periodima se vraćamo na istu i kažemo ipak je meni neki osjećaj nešto govorio. Ima li tu nekog smisla? Meni je ta intuicija uvek zanimljiva i zabavna zato što intuicija najvećim delom potiče od ostavljenog prvog utiska. I taj ostavljeni prvi utisak je često se zaboravi, jer vremenom mi upoznajemo, obraćamo pažnju na razne aspekte i na osnovu tog dobrog ili lošeg prvog utiska mi to pripišemo intuiciji i onda mi kažemo, a intuicija meni govori za tu osobu da nešto mi kod nje smeta. U suštini možda je stavila prejak parfem, nije nas gledala u oči dok se pozdravljala, mlitavo se pozdravljala sa nama, mi smo to vremenom zaboravili jer umeđu vremenu upoznajemo dosta novih ljudi i to smo pripisali intuiciji. Žene imaju bolju intuiciju i to je činjenica, to je urađeno istraživanje i na Harvardu i na mnogim fakultetima 80. godina, jer bolje primećuju neverbalne znake. To je kad žena sa ženom ima jedna karikatura priča, ona je primetila sve na njoj, dok muškarac jedva je komunicirao zdravo pogledom, dva muškarca. Tako da žene imaju bolju intuiciju, bolje procenjuju si nijanse i imaju taj, da kažemo, osjećaj. Dobro, iz toga može stvar da se posmatra i drugačije. Ako već pričamo o toj slici koju ste sada dali o ženama i muškarcima, kada se uporedi to neko sagledavanje, stiče se utisak da su žene opterećenije. Muškarci su tu rasterećeni. Dakle, oni dok primete neke stvari prođe pola dana, a žena primeti mnogo toga. Ali dobro, to je neka druga priča. Može li, ja verujem da će gledalce jako zanimati u ovom trenutku da saznamo koliko zapravo možemo, što kažu mladi, provaliti da nas neko laže. Možemo li da zaključimo da nas partner laže po nekim gestovima? Naravno. Kako? Što se tiče laže, tu je veoma jednostavno. Mi prvo treba da vidimo kontekst tog razgovora, ukoliko je neka ozbiljnija tema. Tu možemo proceniti da li neko laže, tako što prvo ne gleda nas u oči, dovoljno, skreće pogled. Drugi znak dodiruje ušnu resicu tokom razgovora. Treće, svrbi ga nos, to jest prekriva usta dok priča, kako bi za usta, kako mozak mu šalje informaciju, prestane da pričaš, jer je on svestan da je to laž. Ukoliko dodiruje vrat, ukoliko mu je vruće, suše se usta, jednostavno i često se priča opširno, a ne na ono što je bilo pitanje. Aha, znači kada se opširno priča o nekoj temi koju smo započeli, to radi neko ko pokušava da nešto slaže. Da, da bi ubacio tu neistinu u more tih informacija da bi je zamaskirao. I to su jednostavno neki znakovi koji su verifikovani i koji su činjenici. Hajde sad hipotetički zamislimo jednu situaciju u kojoj muškarac želi da se udvara nekoj devojci. Dobro. Izuzimajući ovaj novi zakon koji nešto tu specifično pravite neke odnose, ali o tome nećemo. Dakle, ima jedna duhovita šala. Pa da, znam na šta mislite, na to mislim i ja. Ali u svakom slučaju, šta recimo treba da uradi muškarac koji želi da se dopadne nekoj devojci? Ima li tu nekog saveta? Ukoliko da pošalje znak i da ona priđe, šalim se, muškarac treba da priđe jer dama šalje pozivnicu, a pozivnica je tri puta gledanje u oči u trajanju od nekoliko sekundi sa poluosmehom. I muškarac, ukoliko je dobio taj znak, naravno ukoliko je slobodan, nije u braku ili vezi, dobro, mi to mi je danas prepleka, je li tako? Takvi su sa najviše samopouzdanje, nemaju šta da izgube na papiru. A zbog toga žene više padaju na šarm oženjenih muškaraca zato što... Imaju samopouzdanja, ali njihovo samopouzdanje dramatično pada čim su sami onda i njihovi kriterijumi su mnogo niži. Što znači da udate žene treba da ostave svoje muškarce kako bi im smanjile šanse za neke nove veze, je li tako? Pa, recimo. Dobro, koliko ljudi često šalju poruke
neverbalnim putem? Da li je to uopšte svesno? Da li mi znamo da šaljemo te poruke ili kako? Da li uopšte razmišljamo o tome? Kod dama je mnogo više svesno nego kod muškaraca. Mi smo, da kažemo, jednostavniji po prirodi, baš zato što ne umemo dovoljno da procenjujemo te neke detalje. Rađeno je jedno istraživanje gde je pušten nemi film i gde je 47% muškaraca pravilno procenilo radnju u tom nemom filmu, dok 86% žena je procenilo radnju u filmu na pravi način. Tako da mi jesmo, onako kažemo, malo, ne volim da generalizujemo, to je činjenica, nažalost, malo slabije obraćamo pažnju na neverbalne znake. Ovo ću posebno da isečem, pa ću da okačim na YouTube, da se zna da je neko priznao. Jeste, to je činjenica i dok dame su svesnije, zato dame i više, da kažemo, zavode, jer su svesno i taj šarm i parfem koji stave, jer parfem je isto neverbalna komunikacija, to je mi 93% komuniciramo neverbalno, kako se neko obuče, parfem, sve su to neki alati neverbalne komunikacije za zavođenje, šarmiranje. Sve jasno. Za kraj, imate li neki savjet kako da poboljšamo svoju neverbalnu komunikaciju? Osim da kupimo lepše odelo ili da se ulepšamo, da se našminkamo, kako? Za početak da se ljudi otvore, to jest da ne budu nedostupni. Sa prekrštenim rukama, nogama, da jednostavno se stavljaju situacije koje su nepotrebne i da procene neverbalnu komunikaciju drugih na onaj način koji oni već same znaju, da budu iskreni prema sebi. Ovim završavamo ovaj naš razgovor. Puno vam hvala što ste bili ovde i što ste nam onako otvorili jedan potpuno drugačiji pogled na muško-ženske odnose i na situaciju koja se zapravo tu može dešavati, a da je na prvi pogled i ne vidimo.